užasa. Pukotina u plafonu. Stara kuća na kraju ulice bila je napuštena godinama. Ljudi su prolazili pored nje brzo, kao da im sama senka te kuće ne prija. Prozori su bili zamračeni, iako niko nije živeo unutra. Ili bar tako su svi govorili. Marko je bio jedini koji je odlučio da uđe. Nije bio hrabar. Nije bio ni lud, samo radoznao. Sve je počelo jedne večeri kada je nestala struja u celom kraju. Ulica je utihnula. Samo je vetar prolazio između kuća, noseći nešto što nije ličilo na običan zvuk. Šapat. Marko je stajao na prozoru svoje sobe, gledajući pravo u staru kuću preko puta. Tada je prvi put video svetlo. Slabo, treperavo, na tavanu. Sutradan niko nije pominjao nestanak struje, kao da se ništa nije desilo, ali Marko nije mogao da zaboravi ono svetlo. Te večeri uzeo je baterijsku lampu i prešao ulicu. Vrata kuće su bila poluotvorena, škripnula su kada ih je gurnuo. Unutra hladno, previše hladno, kao da kuća nije bila samo prazna, već napuštena od nečega što je nekada tu živelo. Pod je škrgutao pod njegovim koracima. Miris vlage i starog drveta uvlačio se u pluća. Marko je pokušavao da ostane miran. Govorio je sebi da je sve normalno, da je ovo samo stara kuća. Ali onda je čuo korake na spratu. Stao je, zadržao dah. Tišina. A onda ponovo korak. Halo? Povikao je, ali glas mu je zvučao tiše nego što je očekivao. Niko nije odgovorio. Ipak, nešto gore jeste. Ponovo je čuo korak. Spori. Teži. Stepenice su škrgutale dok se penjao. Svaki korak
kao da je bio glasniji nego prethodni. Kad je stigao na sprat, hodnik je bio dug i taman. Na kraju hodnika vrata tavana, poluotvorena. Iza njih ono isto svetlo. Marko je osjetio kako mu srce ubrzava, ali nije stao. Prišao je vratima i gurnuo ih. Tavan je bio ogroman. Prašina je lebdela u vazduhu. Ali ono što je odmah primetio bio je plafon. U samom uglu, tamo gde se zid i plafon spajaju, nalazila se pukotina. Tanka, ali duboka. I iz nje nije izlazila svetlost. Iz nje je izlazila tama. Ne obična tama, ne senka, ne mrak. Ovo je bilo odsustvo svega, kao rupa u stvarnosti. Marko je prišao bliže. Nije trebalo, ali jeste. I tada je čuo glas. Tiho. Ne prilazi. Zaledio se. Ko je tamo? Pitao je. Nije bilo odgovora. Ali pukotina pomerila se. Kao da tiše. Marko je napravio korak unazad. Tada je video nešto u pukotini. Pokret. Nešto što nije imalo oblik. Ali ga je gledalo. I onda shvatio je. To nije pukotina u plafonu. To je bila pukotina u nečemu mnogo dubljem. Svetlo iz baterijske lampe počelo je da treperi. Zidovi su počeli da se pomeraju. I tada čuo je korake iza sebe. Okrenuo se, ali niko nije bio tu. Kada se
ponovo okrenuo ka pukotini. Bila je veća, mnogo veća, i iz nje su izlazili prsti, dugi, previše dugi, tamni kao noć. Marko je pokušao da pobegne, ali noge ga nisu slušale. Kao da je nešto iz pukotine držalo njegovu senku. Zašto si došao? Čuo je glas. Ovog puta jasno. Ali nije dolazio iz pukotine. Dolazio je iz njega. Pokušao je da vrisne. Nije mogao. Prsti su se pomerili polako prema njemu i tada sve je nestalo. Marko se probudio u svojoj sobi, znojav, uplašen, ali živ. San prošaputao je, ali onda je pogledao plafon. U uglu sobe nalazila se ista pukotina i bila je malo veća.